pričam, šta? Koje sjeme? Ovdje, daj brate. Brate, kako se brate zove Kako se zove brate ovaj? Bre, Gagi bre iz... Gazman? Kako se preziva Gagi brate? Funky, Gazman. A brate, kako se onda preziva Đole? Pa to su braća, ovo je fantastiko. Prti beke, sve plove seckam, ređem ih po redu. Kada mi je dosadno završim kredu. Crtam lajne u kolima, na mestu su vozača. Najveći denseri, funky džiđo ganidača. Svaki džanki kad ustane mora da se sredi. Igraj Bruce Lee, igra i pobedi. Ekipa sad se smeje, uživa u štosu. Bog se divi nos krvari dok gledamo kosu. Koje su to kurve, svakog dana dugu menjam. Dođi curice, danas i se tebi kenjam. Hoću da se okrepim, sipaj tanjir supe. Majku da ti jebem, 100 puta u dupe. Da li želiš, da li možeš, da je gudra tako jaka? Da li možeš da izdržiš sve, da radiš čistaka? Nisi varalica ako ne varaš, nisi kurva ako se ne karaš, nisi pajdoman ako šmrčeš koku, nisi mrtav ako vratiš sve u roku. Ja možda jesam lud, ali nisam glup. Od silne duvke osušio se snuk. Kojoti mi Krimaus takođe, neočekivan Over Raičević rođe. Lepe ti je Zagorje zelene, još su meni lepše sličice šarene. Na uši mi izlazi vilja momka kruška, više volim daču nego duška dugo uška. Banda je u kući, lajne su debele, više volim jednu žutu nego 4 bele. Da zamezim volim jer pravi sam gurman, Tarantino piša u usti umi turman, a ona ga bičuje i sere mu na čelo. Zezaju se ljudi jer radili su belo. Kao mali džusko Super Mario, bolje radi dopa ko sam svario. Svaki put kada trpam nešto lepo, ne mogu da svršim jer sam se pocepo. Ako hoćeš da je jebeš, prvo moraš da je poljubiš. Samo pazi da se u kurvu ne zaljubiš. Posle seksa i po sa njom obavezno dremaš. Ne prilazi rospi ako gudru nemaš. Ajde da se karamo i da duvamo, ne ona se loži, hoće da se smuvamo. Hoću da ti ližem, hoću da ti pušim, srolao sam 100, od vutre se gušim. Neću da se vežem ni za jednu ravu, hoću samo da ih karam i da pušim travu.